Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Deriš, a oči i da pijaš. Samo da vidim, nisam si ja alat stavio. Tu je jedno, dobro. Evo nas natrag nakon pauze. Jeste, idemo dok ne padne mrak. Malo sam se ljudi ohladio, a to nije dobro. Malo sam se predaleko. Zadno. Nastavljamo dalje, naravno. Hvala bi to tu trebalo biti. Idemo skidati dalje. Šta sam ja sad tu napravio? Kada sam sad tu napravio, zašto ja više nisam siguran u njima? Šta sam sad tu napravio? Zato što trebaš, ja mislim, nešto malo popomisati. Ne, ne, sve okej. Nešto drugo sam ne htio. E, to je to. Dobro. Aha, kužim šta... Šta sam napravio? Sad kužim banala. Ajde, onda ćemo ovako. Može i tako da... Može i tako. Pa ću se maknuti od ove lampurije. Evo, pa ću se ja onda... Uvijem, uvijem, dobro ću patiti. Tako, bolje ovako. Pa možda da. Pa upalim da se jedan. Da. Prije mi to činu lampu paliti, jer još sam tu ne znam. Znam to, ako vidite, jedno smo prošli. Odlično. Više ovo svijeta nemamo što raditi. Sad ćemo se, kako kaže, ovdje maknuti od svijetla, tako ako će Gordani trebati svijetlo da se može upaliti, ali mislim da što se tiče samog mene ne treba. Dađemo se probati u razinu staviti. Neka je razina. E, još malo dolazimo do ove još glavne rupe. Zbog koje i čistimo. Mislim, rupe zbog ovog kaj sad odlomilo od stropa i zbog čega i čistimo. Strop, sad ću pokušati kada ovog svjetla, ali e, bolje će biti. Ja sam se malo zajebao. Podmjerit s očima ti je to na lutriju gledat. Dobro. Probajte malo na mu.
sam se zajebao, ne mogu točno se centrirati da budem van terane. Kužiš, htio bi biti van terane. Htio bi baš biti van terane. Da to poguram, kužiš. Ne trebaš ovaj, sa metnu ovaj minus 5, ako ti treba veličina. Imaš tamo, ti piše minus 5. Ali uvijek možeš i kameru dignut prema meni, prema plafonu, ne moram ja biti cijeli. Ja sam cijeli, jel se vidite radim? Vidite, vidite. Da, budeš se ti zamijenila, onda će, ja kad ti tu dozim skoro blizu frižidera, onda ti izaći tu na mjesto nije. Sad bi trebalo biti. Ili sam se opet zeznio. Onda prestani snimat. Ako snimaš. Evo,
Dobro. To je taj dio koji smo trebali. Možeš više, a? Nije, malo se nevoj. Malo potigni, malo skutim, pa onda se... Da, sad ćeš se uskoro zamijeniti, ja ti dolazim lagano do frižidera. Pa to ti skijem i ne treba ti više. Pa ili to što pravi, da. Pozi. Dobro. I sad tu je već. A nije ni lakše, a nije ni. Dobro, da. Sad možeš pa.
Ljube, nemoj mi paliti, mi paliti i gazi. Sorry. Znam, ja. Ajde, molim te. To je bljeskalice ili je... Bljeskalice ti radi, Ljube, ajde, molim te. Čudno radi, koji radi ova kugla od disku. A radi, da, jer ti... Ti koliko moram ići u rikvrci. Opet. Opet je crte. I onda je kod crte. Ma ti ovak. Aj, jebem ti. Probaj na moći. Ti će ti lakše ići. A nije, nego znaš šta. Uvijek sad, ono, hoću ga imat u toku. Čekaj, da ćemo. Nova moja špatla. Ova nova ne valja ništa. To da mogu vratit, vratio bi. Ne valja ništa. To ljudi ne znam da kaj proizvode. Ova debela, široka crta. Ovo ti trebalo biti nati to. Kod korektura. Ta je isto sve rasla. To kad bi se dizalo, onda bi se znao. To bi onda znali. Šta je? To ti je nešto šta ja znam. Ili bi to možda bili kablovi kad bi vukli? Ne znam. Mislim da taj su svakako odvlačeni kablovi. Aha.
da. E ne znam ti, ja to ljubim. To ti stvarno sad ne znam. Ili je ili nije, ne znam. Igra, to je struja. Ne, ako ne može, ne može mobitel. Šta da mu ja radim? Ne ide, šta? Koliko može mobitel vatat, nek vata. Radimo tu, pogodit će te negdje struja i onda će biti veseline. Koliko može, može. Brand trećeg čaja. Radi ovaj mali, jer žmiga još. Radi.
sprati sa crvenim svjetlom. Kaj? Kažem plavo, da sprati sa crvenim svjetlom. Dobro što je. Ovako to ne vidio ponu pokazujem. Ja, kak ću ja. Bog me. E sad ću se ja probati malo pomoći. Ti ćeš sad kad dođem do ovoga, sad, jesi na minus 5 nekako? Jer sad ćeš se prebaciti tamo. Thank you.
Hoćeš da te pustim da ješ s one strane? Da, ali kak ćeš, tu je ovaj uključen punač. Pa je li tamo ne radi struja? Aha, radi, radi. Radi, radi. Samo da se ja spojim na ovaj, u gospodu. Dobro. Ja se kratko stavljam pauzu. Evo, dragi naši, nas natrag. Kratko smo bili se isključili zato što sam se ja premještala na drugu stranu. A imam i punjače i svašta nešto uključeno, pa moram paziti na sve. A čuj, ako hoćeš biti prava majstorica, onda... Evo ga. Kao što vidite, ono drugu stranu sad. Prešli smo više od pola puta. Skoro. Da. Čekaj, ovako ću ja to riješiti. Ovako. Ima jedan cilj. Čekaj. To. Oho. Koji kurac, glavo. Ujebote. Ne psovat. Kamera radim. Ma, tako ne više. Kaj je sad? Ništa, vjerojatno je nešto... Da štekamo, da. Da, čak malo. Idem ja tebi da vidim šta se to dešava. Nabija se ga. Ne, čekaj, da ćemo ga. Probat, čekaj. Sučeva je spod kroz. Čekaj. Ovo. Valjda kak se nešto ovdje... Da, ali njih treba oprati. Jer to sam nakupila, to će ti poslije biti problema. Čekaj, kako bi ja sve to mogao. Čekaj, ovako. Čekaj samo. Ovo svjetlo upali si tamo. Dobre, i nemoj me moliti za izgleda. Više sa svjetlom, ali ćeš ići gore. Pa da ti lakše bude ovo. Znam. Učim se tu, ne znam kako bi više prišao ovom zidu. Znaš, ljubica. Meni je tak sve jedno, ali ima ovo ili ima ovo. Meni je tak sve jedno, ali nisam pored svjetla. Tebi omogućavam da bolje snimaš. To bi bilo kao to. Thank you.
Kaj je bilo? Ma ništa, gledamo, cijeli. Znači da se cijeli farba, cijeli nećemo. Ah, možemo. Ne znam, budemo vidjeli koliko će nam boje ostati. Da, ima jedna stara cesta koja vodi sve do raja. To je cesta, cesta mira i ljubavi, ja? Tebe mikrofon radi. Ha? Tebe mikrofon radi. Sve je super. Sve je uključeno. Aha. Sve je super. Čuj, ali imaš ti neki najlon? Čuješ, ne mi pjevat katoličke pjesme, ja tebe pitam, jel imaš najlon? Nemam. Bilo kakav, krpu, nešto da pokrijem bolje. Aha, pa nemam ništa. Daj mi krpu onda.
onda tu je sad već malo tvrđa pjesma. Čuj, ali možda znaš, ali ovo možda ulje na boja gori. Mislim da nije. Mislim da ne. Pa to tak teško ide. Mislim da gore nisu stavljali ovdje dobro, nego samo dolje. Pa to tak, znaš šta, to tak teško ide da je to čudo jedno. Pravo, čudo da nema je učinu. Čije sam? Treba i ovo, i ovo srediti. Jezu, stavi to mi. Aj, oj mene. Šta? Pa tebi deka puca 220 na sat.
Da. Ajde onda ti. Čekaj, nema, nema. Ipak nema, ti se tamo. Iza kamera, nema. Da vidimo. Šta će sad biti? Koja bi dobro reći na ovo? Primjer. Da se to opere taj zid. Dobro. Ili možda... Aha. Ili da se prekreći i gotovo. Ja ne znam tu kaj. Sad ću ja to probat ovako ići, samo malo. Ovako, ići. Ne, čeći ova, ova duje. Da vidim. Da odi ovu roletu spusti. Čekaj. Matni. Tam zaustav. Dobro, ajde. Zašto? Pa ne snimam van. Daj mi gleda ova tvoja kućnica. Ja znam u kakvim odnosima s ovim. Dobro, ne bi se hvala. Tvoj metri baš ništa. Zbog toga se metri baš bilo. Ma šta, u koje kakvim odnosima? Znaš da se ovo teško spušta i sad baš hoćeš da se spuste na letu. A dobro. Ajde onda prođi tamo.
Da sad, kad bi mogo ovako pa s ove strane se vraćati, što bi bilo idealno da posao, da posao bolje nema. Koliko sati uopće? Samo malo. 16.54. Dobro, još mogu dva sata raditi. Ajde, otvaram firmu. Onda ponedjeljak. Verglamo. Ali to su djelovi kožišta. Kako je da ono? To ti je i para obično od vode i od ovih... E, da je barem. I od čvara, mislim da se nekad i zaradi čvarci topiti svašta nešto. Uglavnom mas raditi ili šta, ne znam, sam, to je vjerojatno onda od toga tako poprimljeno. Ne znam šta bi bilo objasnilo to. A ovo je išlo lako s ove strane, ne znam da to ide tako. Evo, sad je krenuo. Ja nemam drugu. Kod tebe sve dano još, jesu još mikrofoni živi. Da, sve. Dobro. Sve radi, on minuta, sati, 4 minuta je pošlo. Pa dobro, ne. Šta je? Kaj je bilo? Ribica? Po pravi majster uvijek mora. Aha. Pravi majster uvijek mora malo. Za čim?
Da, da, da. Да. Я лечу милости, яко смешно. Я знаю. Jako. A baš jako. Jebem te. Ha. Nije sve. Ako moj ide zajedno. Ne, opet je ovo dobro radi. Zagre se kamerno. Da je ovo još. Da je ovo ovako. Da je ovo ovo. Nije, mislim da je nam
to ide. A? Pa to ide. Malo čudno izgleda, ali ide. Je, je. Samo sve moram naučiti s tim raditi. Jel se vidim ja? Vidi se, vidi se, vidiš se. Dragi Mario, sretan ti nova godina, ali tvoj trening na Jarunu je 0 bodova prema ovom. Pazi da ne padneš još. Iđe to. Budemo mi to. Sam ti snima. Ak nemaš struje, da će ti. Struje imam. Mali receiver radi još. Još radi. Mikrofon radi. Joj moj. Eto vidiš, izumili smo ovaj patent. Boga mi nije.
Idem sad probat ovaj tu dio. To malo već od ovih, znaš kaj će vam praviti? Kaj? Uzet ću ovaj stol, staću na njega. Dobro. Jer ovo dalje ne ide, a imat ću veliku korekturu, kužiš. Ćemo probati tako. Jer koliko vidim da je ovaj stol malo veći od kaj je bilo? Niš. Skupi lojtre. Neće, tu ću sada njega proći. Striček punjač. Zapravo evo tebi, ako će trebat. Nijem ja tu pravi struju, u struju sam uključila. Dobro.
Mislim, nisam ja, nego punjač. Mogu to da se puni. Ovo dvoje radi još. I jedva da je došlo do 33%. Dobro, ovo dvoje ti treba punjač još jer radi. Ovo radi i jedno i drugo radi još. Dobro. Znači vidjeti ja, što ono. Pa će ima tu veće. Mislim da hoćeš. Točno za jednu stepenicu više. Da. Imaćeš, bit će ti puno lakše. O da. O da. O ne. O da. Daj onda. Uzmi se ovog pa skini ovaj, ovu špatlu, ako se možeš probiti. Pa ti je mogla, da ti je imaš karice pa skinuš. Imam, ja, Hajde, da ludujemo ove noći, hajde da ljubi se u moje oči. Bum, crkva. Eto dok. Sad ja jedan dio. Zdešava. Gordana skida.
I kažu majstori treba, kažu treba zidara u Hrvatskoj. Ne treba. I tako ti je bila sestrica, a? Ide to, Ljube? Ide. A skinu sa škarama. Ide. O, kraljica mira se javila. Nadam.
Sad bi mogla to... Tvoja ujna me daći malo... A zamijeniti. Ne znaš što da ti kažem. Bolje, najbolje. Biće je sve na Facebook i na YouTube, pa nek ti gleda. Pa nek kaže da osoba s invaliditetom ne može živjeti samostalno. Ljube, šta kažeš? Jel vidiš? Super. Super. Je, pa super. Je. Sam, ugasi me, ne vidiš da stojim. Ugasi me, pozovi vatrogasce, jer ja visim i naše polijajce. Daj šuti. Ugasi me, zar ne vidiš da prcam? Daj šu. Je, je. Ljube, ja se mislim bojim. Šta da sad radim? Uf. A dobro, i tak ta trenirka poslije ovog posla ide spat. Gotovo, skinu.
Dobro. Šta je džukelo? Jebote. Uf. Baš je uf. I šta kažeš mi? Draga moja, je li ovo? Kaj je bilo? S kim ti pričaš tamo? Uf, ovo je... Znači, treba struje tamo? Imam struju. Sve ima, dobro. Imam. Opa, ti si to super stojići na stolu obradio. Jesi. Znači, tu zabavljala sa ovim... Ona ovdje plivala. Cijeli ovaj džumbus. Probat. Ovo sve putem stola skinut i da je onda kraj. Znaš. Audio Hub preview. I da smo kapito. Kapito, kapito. Naš majstor se penje na stol pod onom. Kapito, kapito. Kapito. Sad mi možeš čak dati. Ovaj. Kako se zove? Aha, ja bih... Malo, sad. A dobro, mogu metnuti uz frižider. Onda ću mi dati i ovu drugu. Dobro, sad čekat ću ja tebe. Samo ovako. Uf. A ovo moja, što sam ja kupio, ja ne znam kome se to prodaje. Ugasi me. Mi se sve malo preračuno, pa? Jesi. Vidite kako da se sve. Mi se sve zajedno. Tako. Pa dobro, gledaj. Da. Mm-hmm.
kad ti opet sa nekim staklom sviraš. Da, morat ćeš paziti. Jer mi se bila jedna tehnica izletila iz ovog suđa pa je pa se razvila. Ali dobro, hvala Bogu. U većim komadima pa nije ovaj šaču. Cijelo vrijeme u kadru. A? Ja sam već cijelo vrijeme u kadru. Jes? Da. Što? Jesi, jesi. Kaj sam? Izletio? Malo. Kako malo? Malo se okrenuo, samo ja sam baš jako okrenut bio. Pa ne, samo za milimetar dva si bio iz. Ali vratila sam to kada je brzo. A valjda sam ja malo pomakla ovaj, sa tim. Je, Ljube, kad nešto radiš, onda paziš da to lijepo izgleda. Čuko, ajde ne laj, nego dođiš tu pomoć. Ajde Čuko, nemoj lajat. Dođi tu.
Dragi naši, eto, privodimo video do kraja. Još imamo nekih pola sata rada. Vješticu. Znači, tako je, samo će poletiti. Polako se, kao što vidite, do sad ne vidite, da je ostala uvijek sada. Ali drugačije ne mogu kad ih izne usta. A ja moram išće prdati iz čoška. Ovo što smo radilo, oprostite, što neđe okrećem. Nije mi vidio ljudima neđe okretat. Dok nešto pričam, ali u ovom slučaju je viša sila. Pa... Ula! Ula, ula! Hoćeš malo kolesterola? Ula, ula! Vidite, kuna se sve praši, ali to ne možemo puno spriječiti. Hola, hola, malo kolesterola, hola, hola. Koliko smo mi danas? Eto vam. Ovaj dio kuhini sam ja. Je koliko je toliko. Čist. Čist, da. Evo da malo vidite. O čemu točno pričamo? Evo vidite, ovo. I sad se vraćamo natrag na... Na zajebanog. Na striče ka zajebanog se vraćate. Mislim, ja se ispričavam, ja znam da sam ja pozitivan kanal, ali bože moj. Moj smije si meštar malo i dozvoliti. Evo, kine koju. Čuj, daj deder, kad je već to tamo čisto, daj mi. Samo malo, pa ću ja. E sad bi meni trebalo. Tako. Ko ovo je nekako se moram
do burkla. A da skinemo ovu, na čem je stajala zavisa, možda će ti lakše biti raditi, i oko toga i oko svega. Gle, nema smisla, ja bi danas sutra metnio zavisu tu. Pa ne, pa sad, tebi... sad dok se ovo radi mislim. Ne. Pa morat ćeš i tako skinat dok budeš ovaj, dok se bude krećilo. Pa to ću kistom provući. Popešit ću se i kistom. Šta misliš, će mene dragi Bog nagradit za ovo djelo? Ja bih rekao da hoće, ali šta će on odlučiti, ja ne znam. Ujebate. Zato ti rekao da iskineš. Znači ti patat pa će još i bolje razbit. Bolje da skineš dolje nego da... A ne mogu ja to skinut. Kužiš. Ajde ostavi to, ovo metni sim, češ, to pometni pa ćemo probat nešto. Kaj? Ništa. Šta, ne mreš vjerovat, a?
Ne znam kako će ovo završiti. Kaj se smiješ ti? Ljube. Ja se bojim fakat visine da ispustite rolete, preklinjite. Ne ove, ove tu. Nemojte ljutiti, jedan ćemo možda završiti. Noge mi su užasno tresu. A ne mogu spustiti rolete, znaš da se teško spuštaju, ne bi ti ja. Ako možeš. Nek ne prisilit će se nekako. Ne, ovo je tu za... Dok ovog ne mogu spustiti. Ovo će se silit. Audio Hub Preview. Nah. Daj onda tamo ako odnesi to tamo kod sebe, a će ti da treba da se to ne praši.
će bolje da... Daj mi sad samo tu. Ti će bolje da gotu. A ako bude pričano. Так, боже, это на ютубе. Что мислишь, что ты реку? Кто мне на ово? Ne znam šta bi rekao, pa vjerojatno bi, pa ne znam, rekao bi dobro, super, ne znam šta bi rekao. Ne rekao super. Vjerojatno bi bio iznenađen. E, jebi ga, lako bi sam iznen... Da ti budem iskreno, niko ne bi vjerovao da može osoba s invaliditetom to raditi. Jel da? Pogotovo zato što sa tom dijagnozom koju ti imaš. Možda osoba sa invaliditetom ovak, nekim koji nije toliko jako vidljiv, da. Ali... Njeba, ne misli da te sad... Ne. Meni to odgovara kad tako misliš. Ne, ne, meni to odgovara kad tako imaš mišljenje. Mislim da se ne računa pod nekakav invaliditet, epilepsija, ali ovoga... Prije bi se možda očekivalo, možda na neki način očekivalo od osobe koja ima epilepsiju, a ne boji se recimo visine. Ili nešto. Jer ja imam epilepsiju, ali... Joj... Ja imam epilepsiju, ali se ne bojim visine. Da se ovoga... Da, ali tu trebaš snagu imati ljube. Ti toliko ne imaš. Pa dobro, ne govorim ja sad da se... Ja sam sad dala sve svoj... Da sebi primjer epilepsije. Da, epilepsije. Ali, okej, ali osoba recimo... Muška osoba da ima epilepsiju, recimo ne boji se visine, više puta rekao da se bojiš visine i sve skupa i to je u redu. Da se kaže da ne treba ništa skrivati, nije to sramota, a Bože, ima puno ljudi koji se boje visine.
nije sad to nikakav bauk, ali ovoga, ja sam rešio da... Pa mikrofon vi ste izdržljivi, svaka vam čast. Da. Još ako je tamo onaj receiver i tvoj mikrofon je držao... Moj, drži mikrofon. Receiver također. Svaka moća. Pa to se zove kvaliteta. Sve što ja ću ove sušene trave bacit. Baci, to smo tri puta već rezonirali, pa ništa. Ostavit, pa oprati se tako, sve napunilo prašinom i ovo ću ja bacat. Ne, mi molim te pasti samo iz ruke. Tako. Oprati. Tako. Oprati, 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 oprati. Ovo možete ovo stari melat. Ne znam, jedan da sam pila, pa možda smije čisto. Tako. E, ja bi trebala... Šta bi ti trebala? Ja kažem, znaš, treba pomoć ako se može, ali ne opet da pomogneš onom ko može, a neće. To je velik problem. Ja znam da mene moj pokojni friend, nek mu je lagana zemlja, tamo gdje je učio uvijek. Dražine, idi pomagati onim ljudima kojima je potrebno. Nemoj mlade guski mazati vrat. Ovo može ići u plastiku. Ovo mlijeko pokvareno, pošto to može ići u... A gledaj, tu. Tu je nešto. Dobro, puna. Okej. Okay. Nije se ništa izvalilo iz nje, sva sreća. Tako da, Isuse, koliko smo mi tu trusili. A da ja vidim, ujebo. Au. Tako. Ovo će dobro doći za ovo. Pazi, tu imaš unutra staklo, nemoj. Ja ću to sad pokupit. Najbolje ti to pokupit sa ovim... Ma ja još idem gore ovo malo prašit. Ali bojim se visine, ne znam. Hoću moći. Žao mi je, voljela bi da mogu spustiti lete, ali... Stvarno vidio si i sam. Već sam ih jedan put mi sami pokušali spustit, pa je... Nije da ja ne bi spustila to. Spustila bi ja, ali... Ovo može se čić. Neće sa puno. Kanta. Sada, čista. Ispolakče.
staviti vrećicu u kantu. Pogledaj, gdje sam ja u kantu. Da, čekaj, budi. Jesi, bit ćeš u kantu, samo malo. Dobro. Mislim, sorry kaj te gnjavim, ali već kad trošimo toliko struju... Pa dobro, evo, samo da ja ovo, kad već čistim, da počistim sve. Ona se sad čekat, pa ja bi ti pomogao. Ha? Pa možda sad čekat, bi ti ja pomogao. Dobro, sad je. Znaš kak se to veli, ono, ugrubo da počistim, nije sad to, ne znam šta. Samo... Ovo što se... Tako. Sve još jedan put proći. Tu je šećer bio čak. Ja. Samo tu su ovo šećer bio dobro. Nije. Tako. Mišla je zaboravila da sam stavila šećer. Stara tata. Hvala.
21%. Ajde. Dobro. Znaš šta? Ali možda strenja. Onda ti to malo onoga... ostaviš to malo za ponedjeljak. Dobro, ja ti samo kažem, bilo bi ti bolje jer si već više od 2 sata stojiš. Na visokom. Nije lako na niskom sata, kamoli. Da si na visokom, evo 2 sata i 21 minutu već. Ma danas mora biti da pat, pa makar ja se ne znam. Johan Strauss. A dobro, ali... Kažem ti da to je dobro. Imam tu još malo. Malko što te vidi moj dida, malko unice imaš moje. Čudo od ovog bi dao već bar na svoje 50 puta. Ova stavaža. Ono bi još trebala ić. U konto. Za smeće. Thank you.
unutra i među frižbjera i ovog doći. Morat ćeš frižbjera opet umitati. Dobro, mislim da sve da pre. Za frižderom. Možemo se da otvoriti, meni vidite sledba. Imam još neki, možda, ali pravno ne mogu više. Pa ja sam mu to već rekla da to za ponedljak ostavi, ali mi nije htio slušati, sad konačno vidi da ne može više. Ništa, ja zatvaram video, do sljedećeg temaj nastavak ćete vidjeti u ponedljak. Pozdrav. Pozdrav.